jače što se tiče mera aktivne politike zapošljavanja. Kada kažemo mera aktivne politike zapošljavanja, obično se vežemo za finansijske mere. Mi smo imali 13 javnih poziva koje se finansiraju iz republičkog budžeta i svi oni su jako uspešno realizovani, uglavnom u 100%-nom izveštaju. Imali smo mere koje su bile namenjene i mladima, i starijima od 50, i osobama sa invaliditetom, pri čemu su to sve kategorije teže zapošljivih. I svi naši javni pozivi u principu targetiraju ovu grupu nezaposlenih lica. Što se tiče javnih poziva, oni su objavljeni negde u februaru mesecu, svi su se završili, u stvari većina se završila 30. novembra. Izuzetak su javni pozivi koji se tiču javnih radova i same zapošljavanja, kao i javnih poziva koji se tiču zapošljavanja osoba sa invaliditetom, oni su trajali do kraja godine. Odnosno, javni pozivi za osobe sa invaliditetom su trajali do kraja godine, dok su javni pozivi za javne radove i samo zapošljavanje završeni u prvoj polovini godine. U sve ove mere uključeno je nešto više od 450 nezaposlenih lica, govorimo o javnim pozivima koji se finansiraju iz republičkog budžeta, međutim svakako je za respekt i za poštovanje što i lokalne samouprave na našem području izdvajaju sredstva iz svojih budžeta, gde je preko ovih mera uključeno još 171 lice, što znači da je jedan jako lep rezultat, negde oko 650-660 lica bude uključeno u mere aktivne politike zapošljavanja. Što se tiče drugih mera koje realizujemo, svakako bih istakla dodatne naše aktivnosti, pre svega motivacijno-aktivacijne radionice. To je opet naš neki savjetodavni rad sa nezaposlenim licima, tako da realizujemo obuke aktivnog traženja posla, zatim imamo klub za traženje posla, imamo trening samoefikasnosti koji je namenjen teže zapošljivim, odnosno dugoročno nezaposlenim licima, kao i radionice za prevazilaženje stresa usled gubitka posla. U sve ove radionice tokom godine obuhvaćeno je 790 lica, s tim da su i efekti jako, jako dobri, solidni na kraju krajeva, ajde da ne pretendujem nešto više. I efekat održavanja ovih radionica je u rasponu od 20 do 66%, zavisno od tipa same radionice. Što znači da se 20% ovih lica ili 66% lica ovih zaposilo u periodu 6 meseci po izlasku iz mere.